izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Krajem januara 2020. godine emitovana je prva epizoda serije Igra sudbine, a nakon 4 godine ona je dostigla i 1000. emitovanje. Luka Raco, kao jedan od glavnih junaka ovog ostvarenja, otkrio je svoja iskustva sa snimanja. Pa svega i svačega, ja mislim da to ne može ni da se prepriča ovih posljednjih skoro 5 godina, to je jako teško da kažem ovako u par rečenica objasniti. Ja mislim da je tu bilo više dešavanja nego neki reality, ali sve u svemu da kažem jedan lep životni period, lepo iskustvo, dobra prijateljstva i kvalitetni ljudi. Pored brojnih uspomena i lepih trenutaka, on je otkrio i šta mu je najteže palo tokom prethodnih godina snimanja. Pa ništa, ne, u stvari lažem, najteže padalo to rano ustajanje, pošto ja i pre serije nisam mogao da se pomirim sa tim, tako da ne volim da rano ustajem, volim dugo da spavam, ali bože moj, na sve se čovjek navika. Veliki avanturista. Voli da putuje, a put u Bangkok mu je doneo i jedno veoma zanimljivo druženje sa majmunom. To je prvi milion na mom Instagramu, pa to je u Bangkoku, u stvari malo van Bangkoka, nekih 2 sata, da kažem, od samog grada. To je neki veliki kao safari park koji su napravili i dok smo se šetali videli smo jedan deo gde je upravo ovaj, da kažem, majmun. I mogli smo priđemo da ga hranimo, da se igramo sa njim i ništa, bukvalno sam stao pored njega. I majmun je odradio svoje, tako da nisam imao nikakvog uticaja na događaje koji su sledili. Svoj posao obožava, ali ne krije i da bi voleo da se oproba u ulozi voditelja. Baš kao što su uradile i njegove kolege Milan Marić i Slaven Došlo, koji su bili deo postave voditeljskog tima na festivalu Pesma za Evroviziju. Što da ne, ja mislim da oni su prvo, njih dvojica su odradili sjajan posao. Odlično su odradili to što su trebali i sa zadovoljstvom bih se ja našao u nekoj takvoj ulozi u nekoj narednoj godini. Život piše romane, a sudbina se poigrala i sa njegovim životom, te je na setu osim prijatelja pronašao i ljubav. Donela je mnogo lepih stvari, pravih prijateljstava i ljubav i sve u svemu jedno lepo životno iskustvo koje se evo koliko vidimo nastavlja. Ne znam, kod kući ne pričamo o glumi. Tako da ja kao master ekonomista držimo se nekih drugih tema kod kuće, a glumu ostavljamo na poslu. Vezu sa Ninom krije daleko od očiju javnosti, ali priznaje da mu je devojka veliki kritičar. Da, naravno, pa mislim, svaka osoba iz mog okruženja, najbolji prijatelji, a i Nina, jednostavno od tih ljudi treba da očekujete i najbolju kritiku i najgoru kritiku i treba da je prihvati, tako da se niko nikad ne kritikuje, to je malo čudno.